kad će me ponovno zvati. Jel ima kakvih naznaka kad bi to moglo? Pa eto, oni hoću naravno mene protiv Vase staviti da bude borba u KSV-u. Da, u KSV-u. Hoće Vaso potpisati? Pa hoće. Kaže da hoće. Ako se ne boji, hoće. Ja daj nam malo, daj nam malo. Ja mislim da Vaso je... nije papak, znači se boriti sa svakim, jer će nam boriti. Sigurno da nije. Mi trebamo se boriti, trebamo ga razbiti. Konačno da to vidimo. Da to vidimo. I ako to bude Hrvatsko, to će biti spektakl. Da uđem u arenu, ako će u Spursku arenu, da uđem. Oh. Nisu puštali Thompsona da tam pjevali, će ja ući sa Thompsonovom pjesmom. To će biti vrhunski. Ali još ne znamo gdje će biti. Ako bude tam, priča se da će biti u Puli, ali još nije ništa sigurno. Kad bi to moglo biti? Nešto priča između krajem ljeta. Tak se priča, to su priče, ne zna se. Još ništa, to što ja čujem. To je sad. Ali nadam se da će neki meč imat prije. Evo, počinje borba, smo pričali o meni. Idemo mi dalje, da, mi o tebi pričamo. Da. Evo, počeo je Filip Turk iz Velike Gorice protiv Nikole Artiček iz Bantima. Bantin je puno borac u polufinalu. Odličan low kick odmah na početku, da, Bantim. Ovo mi ljudi do 61 kile. Najmanja kategorija ovog natjecanja. To što si rekao, Ban Tim ima dosta, 5-6 boraca u polufinalu. Gospodin Ban stvarno ima veliku bazu svojih boraca koji su da. Na vrhunskoj razini. Ide bacanje, još iš bacanje tu. Uspio se obraniti. Uhvatio mu je vrat. I bacio ga, narušio ga je. Rušio ga je Nikola Artiček. Da. Filip Turk sada u podređenoj poziciji. Nikola Artiček udaraj i primio dosta udarca Filip. Ali se pokušava se dignuti. Sada mu je uzeo leđa, ovo je vrlo opasno. Drži se, stakave se, drži. I uhvatio mu vrat, ili mu uhvatio? Nije. Pa... ne vidim dobro odavde. Pokušaj giljotine, ali ovo je jako, jako teško završiti. Da, teško mislim završi, da je i ruka s ove druge strane. Jer mu je glava na žici, pa ne može se gunuti. Ali dobar je to hvat, samo ne može, da, na žici je i nema dovoljno prostora. I nema mu ruku u vratu, nego ima u bilici. To će morati pustiti da se ne ukisele ruke, to se hoće dogoditi kada sudac. I onda je problem baciti bilo kakav kroše ili direkt. Neka drži dobro, sada dobro drži. A ne, treba još... neka mu drži samo jednu glavu. Trebao bi samo probati... jednu nogu mu drži. I ne radi pritisak. I dalje drži to Filip. Drži to. Taj zahvat, evo, pokušava sada koljenom u tijelo. Samo sam sebe ne pogodi u glavu. Blizu je ovo sada nikad bilo vidi, da. Svoje brade. Da, zanimljivo ovo izgleda. Probao je dva puta. Drži, ukiselit će se oče. Filip ako tak drži cijelu rundu. A već se borio. Evo, sudac zove na akciju. Ide evo, vrijeme, pola polako, minute. Polako mu trga vrat, polako mu trga hvat. Vrijeme. Zostaje su u borbu. Ništa ne rade. 20 sekunde do kraja prve runde. Vidimo. I počne, Nikola. Evo, počne 20 sekundi. Omah. I se čini umoran. Umorilo ga je ovo. Filip bi trebao biti umorni. Evo vidimo morni. Sada kako su se malo usporile ruke. Ipak krošejom gađa 10 sekundi. Čuli ste zvuk odbrojavanja. Sada kreće Filip. Sada desno i... Gotovo. Prekid sekundu prije kraja. Prekid. Sekunda prije kraja. Svaka čast. Svaka čast, Nikoli. Krenuo je u pravom momentu. Iskoristio. Evo dao si poštovanje na drugom. Odličan prekid. Imamo profinalista do 61 kile. Nikola Artiček.